podržao njihov odnos vezan je na Aleksića Ša i Mijon Jovanović je jedan od glavnih tema u Beli kući. Ša neretko ima burne reakcije i izlive ljubomore upućene Mijoni. Sada se oglasio reperov otac Zoran Aleksić i prokomentarisao je Nenadovo učešće u zadruzi. Mislim da je Ša super i da je okej, polako ide da bude onaj Nenad koji jeste. U odnosu sa drugarima i on je tu korektan, sa svima je okej, nikoga ne dira prvi, ali kada ga neko dira zna da odgovori, kaže Zoran. Zoran je dao svoj iskren sud o vezi Mijone i Ša. Oni su u realitiju, te njihove prepirke su drugačije, nema fizičkih nasrtaja. Kao što ljudi funkcionišu napolju, tako i oni funkcionišu unutra. Sve manje i manje imaju te svađice, sve su to bockanje između njih. Mislim da su lep pari, da lepo funkcionišu, kaže Zoran. Nenadov otac je dao komentar na to koliko vidi prozivke Cimera na ljubomoru Ša. Ljubomor je nešto što čovjek nosi u sebi, on je takav posesivan, daje se u tim vezama 100% i možda on očekuje da mu tako neko vrati.